Bla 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 bla. Здраво, драгица и драгичи мои, и добродошли опет в моя кухиня. Шта ćemo danas da pravimo? Sezona paprika, sveže povrća i ostalog, znači pravimo sveže povrće. Pravimo salatu od paprika ili ti. Može to i toplo da se jede, može da bude i kao prilog, može na 101 način. Znači, ne treba vam puno toga, treba vam jedno 5-6 paprika, zavisi jel, od društva koje imate. Napravite sa 2-3 pa da vidite da li će vam se svideti ili neće, pa lako ćete vi posle stavljati i 20 paprika, jel? Ako vam baš ono bude da valja. A znači može da se jede i onda kao da bude prilog. Ja jako volim ovo da jedem, na primjer kad se peče neko meso ili kobasica i to ide u pire krompir uz to i onda ovo stavim baš onako preko pire krompira ili uz pire krompir, jel kako vam volja. Jer ova paprika, to jest ta salata, ona pusti onako neki svojstven sokić. I taj sokić mi onako malo zakiseli to sve jelo. Tako da je jako divno osvežavajuće za ove tople dane. Mada, ja kažem tople dane, a može to i zimi da se jede. Sad su supermarketi puni toga, tako da ne moramo ništa da oskudevamo. Za početak, kažem, ja ću iseći, ja mislim, 6 paprika da sam imala ovde. I posle će nam trebati malo ulja na kome ćemo propržiti te paprike. Malo sirćeta da zakiselimo, soli bibera i belog luka. A posle ćemo pričati o opcijama. A sad ćete da vidite kako ja sečem paprike. Mi smo paprike za ovo jelo ovako uvek sekli u krug, ovako na ove rezance. Znači odsečemo ovaj gornji deo i onda idemo sve ovako u krug da napravimo. I svi smo se uvek takmičili ko će da ima duži rezanac. Debljine onako. Evo vidite koliko, malo manje od centimetra, 7 mm za informaciju, ma kako god isečete sve će se to lijepo ispržiti. I onda je bio jako veliki problem sad kad počnete vi taj vaš rezanac pa kad ono paprika jedra onako i pukne. I onda vam bude kratak, ne bude vam dugačak, fali vam parče. Uglavnom eto vidjeli ste kako sečem. Vas ako mrzi da sečete na rezance, možete na neki vaš način. Vi ćete već dolu u komentarima mi napisati kako vi sečete i kako pravite papriku. To jest ovu salatu od paprike. Ovako mi je. Ovako smo mi kod kući, tako sam navikla i naučila. Mada posle imate problem kad jedete, ono, budu ko špagete dugačke ove paprike, ali nije to nikakav problem. Znači, paprike sam prvo oprala i pustila malo da se prosuše, zato što ćemo ih baciti na vrelo ulje. Da, za ovaj recept ide ulje, ne ide mast, jer pošto je salata, mast bi se onako slojanila, kučila bi se i ne bi to bilo tako ukusno. Znači, neko ulje ili šta već koristiti, možda maslinovo, suncokretovo, ovo, ono. Paprike malo su prosušene, imaju one još vlage u sebi, ali bitno je da ne, ono, kad bacite na vrelo ulje, da ne prska. Isečene, idemo da pržimo. Treba će vam neka široka šerpa, jer ovo je sad oko nađuđeno, posle će to da se spuri, da splasne. Koliko ulja ćemo staviti na dno šerpe, znači da pokrije dno. I kad se ulje ugreje, ubacujemo papričicu. I vidite vi sad kako mislite puna šerpa toga. Ali nije. Za mešanje će nam trebati, ja volim sa dve, onda nekako mi lakše ide da to izmešam. I za početak, dok malo paprika ne omekani, možete pokriti sa poklopcem. Onako da se malo potpari i da brže bude gotova. Sad je malo pustimo jedno 3 minuta, 4, pa ćemo onda da je pečemo. Povremeno kontrolišite
i promješajte da vam ne zagori ovo dole. Vidite, zato je zgodnije s dvije varijace nekako. Već je počela da vata. Ja malo sad gurnuli kameru, jel da? Poklopimo. I opet malo čekamo. Osjetit ćete divan miris paprike. Odmah budete gladni. Mnogi su me pitali šta je kulturna temperatura. Kad ja kažem na neku kulturnu temperaturu, to vam je da podesite šporec na neku temperaturu kojom vi možete da vladate. Znači, da budete kontrolor situacije, da kontrolišete situaciju. Da nije ni presporo, preblago, ne znam kako da kažem, a opet da nije ni jako da vam ne izgori. Znači, prema vama podesite temperaturu, jelo će se skuvati, nema problema. Umeđu vremenu, dok se paprika kračka, ja sam očistila par češnjeva belog luka, to vam je po želji, znači koliko volite, ko voli više, ko voli manje, i njih ću ovako iseckati na kockice, može i sa onom presom, a meni nekako lepši miris i ukus ima ovako kad se secka, jel, svoje ručno. Znači, to ćemo sad pripremiti, jer treba će nam za salaticu. Ako ne volite da osjetite baš presan beli luk, vi u svakom momentu možete da ubacite ovaj seckani beli luk u one paprike koje se već prže, pa da on malo onako odmekani. Odmah nije ni toliko oštar, znači malo manje je. Manje je belo lukast. A za nas ove što volimo da žderamo bela luka, ide prisan. Pa kad unemo, posle 3 dana padnemo u nesvest. Ali beli luk je zdravlje. A što god lipo. Svako jelo mi... Ja sam, mislim, već rekla 100 puta da mi je to uber začin, ako je začin. Evo, beli lukac je iseckan. U principu kao za paprike, one kad pravimo pečene paprike. Onako, kad gulimo onu ljusku. Ove ima ljusku, nažalost. Ja ne volim baš nešto ljusku, ali... Evo ga, lukica gotova. Ljudi moji, kako to miriši? Znači, budite spremni da će vam i komšiluk svratiti na ruta. Koliko ćete pržiti, to zavisi od vaše želje. Ako volite onako da vam je malo svežije, napola, ako volite da je skroz pečeno, slobodno skroz ispecite, po ukusu svačije. Znate kako ja kažem, vaša kuhinja, vaša pravila. Ja mislim da je ovo moje skoro gotovo. Sudeći po paprici, vidite koliko je nestalo, u pola se spustila. Tako da ja sad gasim i završavam. Paprikicu ću da skinem sa šporeta. Evo je ovde. A beli lukac baš nisam nešto sitno isekla. To ću još malo da doradim ovako. I sada ćemo da začinimo našu salaticu. Kažu, može da se jede vruća ako voli. Lepa i ladna. Znači, koliko god paprike da napravite, nećete baciti. Može i za sutra da ostane. Može se staviti na sendvič, što da ne. Svašta nešto može da se uradi. Povrće, a zdravo. Puno C vitamina i puno kod mene bela luka. Beli luk ide u šerpu. Evo ga. Tako je, smo sve pokupili. Ne daj Bož da ostane koji da se ne baci. I sad dolazi začinjavanje. Malo sirćeta. Obično sirće, pitat ćete koje. Obično sirće, alkoholno za salatu koju već koristite. Malo ćemo posolimo. Pa ćemo onda malo da zabiberišemo. Pa
Pa ćemo onda drugu vareću da uzmemo, da to se promešamo. I sad ona pušta onaj sokić svoj. I pošto ovo nije bećar paprikaš, nećemo jesti šerpe, nego ćemo staviti u neku posudicu za salatu. O, kako dobro miriši. Jau, ovako kako je sirće sipano, ono bolje sparava, znači fantazija, što god lepo. Sad, znači, preručimo u činiju za salatu. Ovo vam je posno, ovo vam je vega, ovo vam je keto. Možda bude i dijetalno ako se nanakrkate leba u sto, jel, ko neki ovde prisutni. Sve s nama. I sad, najteži deo je dočekati ovo da se malo ladne, da se prolade. Neko voli da stavi u ovo pavlake, obične kisele pavlake. Znači jedno, dve, tri kašike, pa izmeša, pa ono bude. Neko voli da doda majonez, neko voli ovo, neko voli ono. Ja vam kažem kao uvijek, ovo je osnovni recept, a vi sad ako ćete staviti peršunovo lišće ovog, onog, odvoljiva. Ja ću ovako kloc, kao što ja kažem, da sačekam samo malo da se proladi pa da degustiramo. Evo kako izgleda papričica, pošto ja nisam mogla jel da dočekam. Ima malo te čorbice. Ja sam meni odvojila ovde u jednu malu ćasicu da mi se proladi, pa ćemo sada da degustiramo. Znači, može da ide kao prilog, može da se dodate što šta unutra, može da ide kao salata, može s mesom, bez mesa, najlepše kaže meni uz pire, a ja volim isto da umačam ovu čorbicu, to je tako, što god lepo nešto. Moglo bi biti za moj ukus malo kiselija. To mogu da dokiselim. I malo ladnije bi moglo biti. Ljudi moji, što god lepo. Lako. Za ove vrele dane. Toliko od mene za ovaj video. Degustacija uspela kao i uvek, verujte mi na reči. Upravo ulazi Srećko, kao što čujete, i treba mu da jede, ali neće paprike. Puno vas volim i pozdravljam do sledećeg videa. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.